Nikoga ovde ne mogu da lažem, jer više to nije pitanje samo promena načina ponašanja, promena načina razmišljanja, već je to promena načina ponašanja. Dakle, mi moramo da se ponašamo mnogo drugačije od onoga kako smo se ponašali u prethodnih 15, 20, ako hoćete 25. Mi smo ovde i ja sam ovde. Dakle, ja pitam sve te ljude kako i na koji način da smanjimo 2% budžetskog deficita. 2% budžetskog deficita je 800 miliona evra. Od koga da uzmemo? Da ukinemo železnice? Da ukinemo socijalne transfere? Da smanjimo i onako male penzije? Od koga da uzmemo? Da otmemo još privatnom sektoru? Da povećavamo PDV na 25%, da dajemo još veći porez na potrošnju? Da uništimo dodatno privredu? To nije rešenje. Ali će biti rešenja, a da vam kažem šta traži MMF. Traži ukidanje bonusa za policiju i vojsku. Traže solidarni porez, ali ne samo solidarni porez na javni sektor preko 50 ili 70 hiljada, nego preko 40 hiljada, ali ne samo na taj sektor, već i na penzije. Pa to treba da kažemo ljudima. Pa oni traže mimo toga i dodatna otpuštanja. U javnom sektoru, razume se. Sve to traže. Mi ćemo nešto morati da preduzmemo. Jer mi moramo da uštedimo tih 800 miliona evra. Svaka i najsitnija utaja poreza je direktno protiv interesa svakog građanina. Mi to kao država na kraju moramo da naplatimo. I naplaćujemo od svih vas. I zato molim sve ljude u Srbiji da nam pomognu u tome da se izborimo protiv svih onih koji bi da utaje porez, da to više nikada ne bude popularno i da to više nikada ne bude normalno u ovoj zemlji. Mislim da treba oduzeti što je moguće više ovlašćenja vladi u privredi, a da sve što treba da preduzima treba da bude vezano za njene budžetske poslove, za štednju na rashodnoj strani i razume se za sve ono što mogu da budu podsticajne mere na prihodnoj strani. Težina mera će se odnositi na sve, ali ako ih zajedno izguramo, ako se zajedno budemo borili, zajedno ćemo da pobedimo krizu i imaćemo zdravu srpsku ekonomiju i normalnu budućnost za Srbiju i za našu decu. Ja koji živim u ovoj zemlji, koji učestvujem u pisanju propisa, pojma nemam na koje sve propise da se ljudi pozovu, gde to da traže, od koga da traže i koliko im treba da to dobiju. Zato što smo bili majstori i za korupciju, i za zapošljavanje, na 500 mesta da se odne, pa onda jedan kad stavi u fioku, pa drugi stavi u fioku, pa svako moraš da platiš i na mostu i na Ćupriji. Nikoga ovde ne mogu da lažem. A da vam kažem šta traži MMF. Traži ukidanje bonusa za policiju i vojsku. Traže solidarni porez, ali ne samo solidarni porez na javni sektor preko 50 ili 70 hiljada, nego preko 40 hiljada, ali ne samo na taj sektor, već i na penzije. Pa to treba da kažemo ljudima. Pa oni traže mimo toga i dodatna otpuštanja. U javnom sektoru, razume se. Sve to traže. Mi ćemo nešto morati da preduzmemo. Jer mi moramo da uštedimo tih 800 miliona evra.